Vokalni solista Slavko Našigaćin uz pratnju tamburaškog ansambla Velos nastupio je na balkonu Novokneževačke biblioteke. Pored tradicionalnih narodnih pesama, uz pratnju tamburaša pevao je i stihove pesnika Jovana Jovanovića Zmaja, ali i nekoliko svojih autorskih pesama. Kako nam je rekao pred početak nastupa, veoma mu je drago što ima priliku da prvi put peva u Novom Kneževcu, a kako je poreklom iz Srpskog Krstura, čast je veća, jer peva za svoju rodbinu, komšije i prijatelje. Osjećam se sjajno. Mislim, ja ne znam koji čovjek može da kaže da ono, nije mu lepo kad se vraća u zavičaj. Ne kažem, ima sigurno i oni koji ima zavičaj, ne znači toliko koliko, ali meni zaista znači. I to sam gledao uvek da provučem kroz ovaj deo svog života, mislim, kroz umetnost. Pa to sam ja, to smo mi odavde i to, mislim, najnormalnije je da pevam o tome, jel? Što mi je poznato ili nešto što mi je blisko duši ili nešto što mislim da mi je blisko, a što više ne mogu da dosegnem, da dohvatim, pa onda kroz poeziju, kroz pesme, eto tako. Da je tamburica i tamburaška muzika svojevrsni brend Vojvodine, ovom prilikom potvrdio nam je i Danilo Ninković, producent tamburaškog ansambla Velos i muzički urednik Tamburica Festa. Kako kaže, popularnost tamburaške muzike ne opada, za šta je delom zaslužan i sve veći broj mladih muzičara koji sviraju u ovaj instrument. Tamburaška muzika danas je definitivno, možemo da nazovemo simbolom u Vojvodini, ne samo u oblasti kulture, nego u oblasti turizma i svega ostalog, i ona je definitivno na toj kulturnoj mapi Vojvodine jedan, ajde kažemo, pehar cele priče. I ono što je činjenica, tamburaška muzika u poslednjih desetak godina doživlja jednu ozbiljnu ekspanziju, i to ne samo u Vojvodini, nego u regionu, ali i u svetu. I zaista ono što možemo i da vidimo i da čujemo prateći medije i sve ostale, ajde kažemo, te manje medije koje ne spadaju u kategoriju masovnih medija, mediji smatramo i kafanom, što je jedno prirodno okruženje za tamburaše, sve više mladih koji sviraju tamburu, sve više tamburaških orkestara i potreba za tamburaškom muzikom i za tim način komunikacije između publike i oni koji je interpretiraju sve veći, tako da velike su nade i očekivanja, a sve to ide nekim svojim dobrim tokom za sada. Uz pesmu Slavka Našigaćina svoje umeće na tamburici pokazali su članovi tamburaškog ansambla Velos. Ansambl čine muzičari koji su svoje znanje sticali na Akademiji umetnosti, a oba naša sagovornika za njih imaju samo reči hvale i predviđaju im svetlu budućnost. A to su sjajni mladi momci, rekao bih da ako već nisu, onda vrlo uskoro će biti najbolji orkestar u, ajde da kažemo, Srbiji, ali neću vam ništa novo reći ako vam kažem da su pobedili na Tamburica Festu ne znam koje godine, mislim 19. nisam siguran, u konkurenciji orkestara, i već dugo rade zajedno, a mladi su. Ja mislim da čak i mislim da su trojica već završili akademije, a da bar još trojica završavaju, i to će biti uskoro. Znači, ono što je meni uvek najvažnije bilo, ne samo za Velos, nego uopšte, to je oni su dobri ljudi. Slađi bude u nekom novom danu.